Radovi na zameni vodovodne mreže u ulici Maršala Tita u Željuši počeli su u prvoj polovini avgusta. Može se reći da su radovi na rekonstrukciji sekundarne vodovodne mreže i individualnih priključaka u ovoj ulici posle mesec dana negde na polovini, kaže Vasil Taškov, tehnički direktor komunalca. Radimo već datumski jedno mesec dana. Dinamika je zadovoljavajuća, obzirom da su vremenski uslovi dozvoljavali, nije bilo nekih problema što se tiče radova. Trenutno smo na čvorištu, na raskrsnici ulice Maršala Tita i takozvane Pančine Mahale. Vodovodna mreža, znači od početka, od rezervara koji se nalazi iznad mosta na Grabskoj bari, dotle je zamenjena, znači apsolutno sve priključi centralna vodovodna mreža, tako da sutra pristupamo prevezivanju korisnika na novu vodovodnu mrežu, znači u ovoj deonici, u ovoj prvoj deonici. Ona je malo duža od naredne tamo do raskrsnice magistralnim putem. Pošto je za sutra planirano povezivanje individualnih priključaka na novu vodovodnu mrežu, meštani u tom delu Željuše sutra tokom celog dana neće imati vodu. Svi korisnici iznad magistrale i cela takozvana Pančina Mahala će biti bez vode ceo dan. Obezbedit ćemo cisternu koja će da funkcioniše u ovom delu mesne zajednice Željuša. Čim se svi prevežu, lagano puštena voda, obzirom da ima procedura, ne možemo da pustimo od jedan put da ne bi instalacije popucale i tako dalje. Znači od sutra od 8 časova pa sve do kraja prevezivanja, to kažem vam 18 negde realno, bit će ovaj deo Željuše bez vode. Za informaciju građanima, znači možda koriste, ovaj gornji deo možda koristi vodu sa česme, takozvane česme kod mosta, to je preliv iz rezervara Grapa, a ovaj donji deo imaju česmu u centru Željuše kod ambulante koja neće biti bez vode, bit će u funkciji, tako da ovako, da kažem, nešto urgentno će moći na taj način da se snabdevaju i cisterna, ponavljam, bit će u toku celog dana mobilna. Očekujemo da pripremni i radovi na rekonstrukciji sekundarne vodovodne mreže i individualnih priključaka u drugom delu ove ulice budu završeni za najviše mesec dana, ističe Taškov. U petak krećemo, nastavljamo sa radovima od ovog čvorišta tu na raskrsnici. Ista dinamika, ista procedura, znači prvo radimo centralnu mrežu, posto ga priključke, kad se to uradi, prespajamo korisnike na novoizgradnju vodovodnu mrežu i što se tiče javnog preduzeća komunalac, to je to. Ja se nadam, kažem, uslovi su takvi i vremenski, za sad je to išlo sve glatko, nije bilo stvarno nikakvih problema, da to bude za nekih 20 radnih dana do kraja mjeseca septembra, eventualno da dođemo početak oktobra, ali u principu bi to trebalo da bude. Imamo još jedno čvorište dole niže, znači prekidni šaht, posle toga ispitivanje, znači kad se voda pusti mora da to odstoji, da se vidi curenje, ima, nema curenja i tako dalje, i nadam se da će to, znači još jedno, ajde datumski mjesec dana da bude sve gotovo, obzirom da je već raspisana javna nabavka za asfaltiranje što se tiče opštine Mitrovac, pa se nadam da sve dok se svi ti postupci prođu, mi budemo gotovi. Radovi na zameni vodovodne mreže u ulici Maršala Tita u Željuši ukupne vrednosti 2,5 miliona dinara finansiraju se iz budžeta javnog preduzeća Komunalac. Posle završetka radova na vodovodu očekuje se da ulica bude i kompletno asfaltirana.